Dobar dan, gospodine Vučiniću, evo, vi malo, pa nešto interesantno primetite. Šta ste sada videli? Pa ne znam koliko meni je jako interesantno, da li je drugima interesantno, ne znam, ali sve je krenulo od toga da sam ja dobio nekako video jedan dopis iz Amerike, a to je da šta deci tamo u školi, u stvari u srednjoj školi pokazuju kad im govore objašnjavaju istoriju ratova 90-ih u Bosni. I sad sam ja našao jedan prilog i prijatno sam se iznenadio da nije antisrpski. Ja sam očekivao kao i uvek da bude nešto antisrpski. Vrlo zanimljiv prilog je bio tome taj deo rata kako su u vreme rata u Bosni, jel tako, i srpska i muslimanska i hrvatska strana imali između ostalog i svoje pevače koji su pevali ove nacionalne pesme da, jel tako, podižu moral svojim vojnicima ili stanovništvu. I onda je prvo tu bio u toj delu prilog o srpskim pevačima sa posljednjim naglaskom na pevača Baju Malog Ninđu, čak puštali i delove njihovih pesama i oni su veoma lepo tamo korektno objasnili da u Srbiji su uglavnom forsirali neku vrstu folka pomešanog sa nekim zabavnim elementima i da su tu uglavnom veličali svoje junake koji se bore protiv, jel tako, Islama i Ustaša i svoju istoriju. Pa su onda to isto prikazali i za Hrvate, s tim što je kod Hrvate drugačija muzika, jer su više onako rock orijentisani bez folka. A onda su prikazali i par ovih muslimana i tu su rekli da je kod muslimana karakteristično da su u tekstovima mnogo zastupljenije ti, da kažem, religiozni elementi, Allah i mučahedini, islam i tako dalje, to je njihova karakteristika. I meni je bilo dosta tu zanimljivo da su oni to poprilično korektno uradili, znači nisu nešto nas napljuvali kako ozbiljno obično rade, nego onako su to pokazali kao jednu zanimljivost tog rata da su se te pesme pojavile. E onda posle toga, sad vrlo zanimljivo, to je bilo na primjer pre jedno mjesec dana. I danas, pazi, mi šalje neki, opet ja to nisam znao, znači šalje mi neki prijatelj vrlo zanimljivu sad informaciju da jedna od tih pesama, ne znam koliko su ovi ljudi pratili, ja sam, mora da se priznam, sticajem okolnost postao stručnjak, pazi, za te pesme, zato što sam radio na emigracionom radiju Glas Ravne Gore, gde smo mi non stop pustali i Baju Prinđu i ove neki koridor grupe, Miro Semberac, Roki Vulović i tako dalje. I ja ovde, na primjer, u Beogradu nikog nisam znao da te pesme zna, ali ja sam ih sve znao jer sam ih puštao. I sad, šta je tu meni sad krajnje zanimljivo i neki moj zaključak, da mi je sad jedan prijatelj pokazao da jedna od tih pesama, pa da tačno kažem kako se zove, znači izvođač se zove Roki Vulović, a pesma se zove Panteri. I taj pesma je isto snimljena tih 90-ih i govori, je tako, veliča grupu Panteri koja je bila specijalizowana jedinica u vojsci Republike Srpske, ja mislim da su bili negde iz Semberije i njihov Ljuba Mauzer je bio čuveni vođa koji je ubijen kasnije u atentatu. I ova je pesma onako kao i ostalo tipično veliča, znači Pantere kao hrabre borce i Mauzera kao njihovog junaka koji se bore za Srbe. Ne sad šta je sad ovako tu, sve ovo nije nešto neobičajeno, međutim šta je sad jako neobičajeno, da se neko setio, vrlo zanimljivo, da sada taj spot, jel tako, a koji inače, pazi, ceo spot je tako napravljen da se vide Srbi koji idu na tenkovima, podižu tri prsta, onda Srbi pucaju tamo, onako, mora se reći, ovako lepa jedna propaganda naših vojske Republike Srpske. Ali sada se neko setio da u tom spotu ubaci onom titlovanju prevod na engleski jezik tekstova Rokija Vulovića. I sada to mogu, eto, ako baš neko zainteresovan od slušalaca, mogu, može i da vidi, da
upiše Roki Vulović Panteri i da vidi da taj snimak ima neverovatnih 7,5 miliona onih koji su to gledali i opet još neverovatnijih 147.000 komentara. Ja stvarno nisam mogao sad da gledam sve to, pogledao sam onih prvih 28 komentara gde su svi na engleskom jeziku i svi su komentari iz Engleske, iz Španije, iz ne znam kojih zemalja i svi komentari, ja se izvinjavam, nisam dalje gledao onih prvih 20, svi onako sad veličaju Pantere i veličaju borbu srpskog naroda i baš su oni komentari da su to u stvari srpski dobrovoljci, a ne neki ratni zločinci kako se to prikazuje. Onako potpuno nas podržavaju, znači stranci na engleskom. I onda sam ja onako zaprepašćen pomislio kako je ovo moguće. Stvarno jedan fenomen da Roki Vulović, ja mislim da mu možda ovdje u Beogradu vrlo sam siguran da nije preko 5% ili manje ljudi koji uopšte znaju za njega, da ima taj nevjerovatan broj posjetilaca i to iz inostranstva. I onda sad mogu da kažem svoju teoriju zašto je to tako. To je tako zato što zna se da u Evropi otprilike kad su glasanja bar ove desne stranke dobiju između 5 i 20% glasova u zavisnosti od zemlje i situacije ili koje partije imaju. Ova svetska banda, razumeš, kad je ispod 10 oni to tolerišu, međutim kad se krene preko 10 onda angažuju sve moguća sredstva da to sada smanje svu propagandu, da ove satanizuju, jer im je velika opasnost da se to više povećava. Međutim, i pored tog truda svetskih moćnika, mi sad imamo poprilično ozbiljno jedan procenat desno orijentisanih ljudi u Evropi. Čak u Poljskoj su na vlasti, u Mađarskoj i sad u Italiji. A opet pazi, Poljska, Mađarska i Italija su ozbiljne zemlje. Poljska valjda ima 40 miliona, koliko ima 60 miliona. Italija znači mnogo ozbiljnije zemlje od Estonije ili Letonije ili Malte. Znači ozbiljne zemlje Evropske unije, a znaš i sam valjda da u Francuskoj, na primjer, Marie Le Pen, koja je ta desnica, malo je palo da ovog Makrona i pobedi na izborima i sada je u stvari Makron, stranka Marine Le Pen, oni su tamo najjača stranka u Francuskoj. Znači da u Evropi postoji jedan ozbiljan broj ljudi koji su desno orijentisani i koji kada razmišljaju o ratu u Bosni ili ovašnoj situaciji nas Srbe vide kao branioce u stvari hrišćanstva. Kao branioce hrišćanstva i naročito nas podržavaju i protiv Šiptara i protiv muslimana. Ali šta je sad tu tragedija? Tragedija je da mi nažalost u Srbiji nismo imali one ljude da to iskoriste i da mi sad iskoristimo tu stvar pa među ovim desničarima da imamo svoje koji nas podržavaju i da tu širimo neku srpsku propagandu. A zašto? Zato što su ovi naši koji su na vlasti za to ne zainteresovani. Jer pazi, ovaj na vlasti Vučić i ova ekipa, oni su sve uzeli, para imaju koliko hoćeš, imaju moć i novina i svega koliko hoćeš i oni su mogli da to iskoriste na neki način i da ove ljude lamo pokupe i da dobijemo neke poene kao Srbi. Međutim, njih isključivo zanima vlast. Isključivo zanima vlast i ništa drugo. I sad možeš da vidiš, na primjer, kada govori Vučić o ovome šta treba da rade, ne znam, on samo govori o tome da ovi srpske napredne stranke treba da se bore protiv opozicije, da idu izbori koji su prekretnica, da treba da budu jaki i snažni borbi protiv opozicije. Dobro, u redu, nek se bore protiv opozicije, ali toliko njih opseda ta borba za vlast da oni nemaju ni sekund vremena ili ni malo prostora da rade i nešto drugo, a to je na nekoj promociji srpstva u Evropi, bar ako ne i u Americi. Opet ne pomenuh i Ameriku gde su, evo i Trump je pokazao te desne snage izuzetno jake.
I te sve desne snage u svetu, znači prirodno, su podržavale stalno i Karadžića i Mladića i to srpstvo, i mi to, nažalost, tragično nismo ni malo iskoristili. I ja mislim da ovaj mali primer Rokija Vulovića i njegove pesme, gde se 7,5 miliona nekih Evropljana našlo, i to pazi, to ipak su neki ovako ljudi koji verovatno jure po tom internetu, nije to lako ni naći, ali pazi, 7,5 miliona se našlo u Evropi, znači, pazi, da smo mi imali neku propagandu, da smo to gurali na neki način, to je bez ikakvih problema moglo da bude 10 puta više, jer ovde je ovo prirodno napravljeno bez ičega. Znači, mogli smo jedno 70 miliona ljudi da imamo koji bi nas podržavali po Evropi. I pazi da je to tako, ti znaš kako u Evropi, tamo isto njima kao i Vučiću i ovom Markel i ovom Johnsonu i bilo kome, i njima je najvažnije da ostanu na vlasti. I oni ako im je najvažnije da ostanu na vlasti, oni slušaju što ovaj njihov narod voli, pa im to i daju, ne idu oni kontra, da bi glasali za njih. Ja mislim, možda sam ja, izvini, malo provupo, ali na ovom neverovatnom primjeru tog broja posetilaca kod Rokija Vulovića i pesma Panteri, Panteri, vi ste hrabri momci, komandantu Mauzeru i tako dalje, pokazuje da stvarno smo imali veliki potencijal da imamo jednu podršku ozbiljnu u Evropi, a nemamo je ništa zbog ovih ljudi koji nam vode zemlju, a ni malo ne razmišljaju o naciji srpskoj i o nekim nacionalizmu. Ja ne znam, ja sam i tebi preneo tu vest, i ti si, koliko vidim, bio jako iznenađeni čovjek koji se razume u internet, YouTube i sve to, i ti si mi potvrdio da je ta brojka od 7,5 miliona stvarno zaprepašćujuće velika. I eto, kažem ti, ja sam iz toga jer jeste jebika. Ne, jeste, cifra je zaista velika za naše prostore, nije za, kako da kažem, za ove one koji rade za Francije i tako dalje, i koji rade na engleskom jeziku, ali ajde da mi sad pozovemo sve one koji dobro barataju stranim jezicima, da li to je engleski, francuski, nemački, pa hajde da se prevode te naše pesme, odnosno te patriotske pesme, kako god ih ko posmatrao, znači i gospodina Pajčina i gospodina Rokije i svih onih drugih koji su radili te pesme, patriotske pesme u tim vremenima. Očigledno je da narod na zapadu shvata, i ja sve češće nailazim na neke tekstove gde oni se pozivaju na nas i nadaju se da ćemo mi opet, kao i do sada mnogo puta u istoriji, povesti i zapaliti tu baklju slobode. Hajde da se onda ti tekstovi prevedu, da se objavi, što da ne. Ako imate problem tehničke prirode, kontaktirajte se, mi ćemo vrlo rado raditi to potpuno besplatno, znači u montaži da ubacimo titlove, sve što treba, znači hajde da se što više pesama provede, pa ako je to, ako možemo nekako da pomognemo, ali ako je to način da se nekako promovišemo u pozitivnom smislu, zašto da ne, evo, mi stojimo na raspolaganju, ko bude zainteresovan da prevede, naravno, ko želi, neka prevode, neka objavljuju te tekstove, pa što da ne, sa 100, 200, 1000 strana, kada se puste ponovo sve te pesme, kada se puste na stranom jeziku, danas to stvarno nije problem. Ako neće država i ako neće vlast, pa možemo mi, mislim, na kraju krajeva nije ta vlast. Pa pazi, država i vlast ili neće ili ne smeju, ja ne znam šta ti kažem, ali pazi, ja, ajde ima, ima tu i ozbiljne moždane intelektualne insuficijencije, znaš, da se mi ne lažemo, kada ti pogledaš sve te specimente, a i pričali smo dosta o njima, nemaju oni baš puno mašte kako da se ozbiljno bave nekim ozbiljnim temama, jer njihova jedina tema je kako ostati na vlasti i pokrasti što više, to se vidi sada, jel? I naravno dodatno propastiti ovu zemlju što više. Pa dobro, meni je, pazi, tu da je neko malo, ja sam opet razgovarao, ne znam koliko su to teme, neke tabu teme, razumeš, ali ja sam tako sticajem okolnosti da nam se par miliona ljudi tako raselilo
po svetu, pa onda kad imaš nekog u drugim zemljama pa pričaš s njim, onda ajde tema bude i kako je kod njih, ajde ne pričamo samo kako je i kod nas, nego ajde pitaš ga naravno u nekoj zemlji živi šta se njima dešava, da ne budemo previše sebični, valjda i neki drugi ljudi imaju i države neke muke, nemamo samo mi. I onda je meni bilo zanimljivo kad sam pričao sa Srbinom koji živi u Parizu i to 30 godina, pa mi onda sad priča ovako nevezano apsolutno za nas Srbe, kakva je tamo situacija u Francuskoj, gde je, evo, vidio si sam da francuska fudbalska reprezentacija ima 7 crnaca od 11 njih. Eto ti na primjer. S druge strane, iz Pariza već godinama, decenijama beže Parižani. Pazi, beže Parižani u neku Provansu ili neke krajeve, zato je što je Pariz osvojen od crnaca i Arapa. Situacija na ovim južnim, u Azornoj obali, tamo pošto je to bliže ovim Tunižanima i Alžircima, još i gora. Tako da sada to da neka to raspoloženje običnih ljudi ili normalnih ljudi u Francuskoj je zato i dovelo do toga da je Marine Le Pen napravila takav uspeh kao desničar. I sada ti ljudi u nama Srbima koji imamo nekih koji smo imali tu muslimane i mudžahedine koji su za vreme rata, mi to nikako da plasiramo tim ljudima da su u Bosni dolazili oni mudžahedini s bradama koji su sekli glave i ubijali. I čak ostali posle toga i ženili se sa lokalnim muslimankama. Mi, na primjer, te podatke, to su skoro skriveni, to niko ne zna. Zašto to da ne pokažemo ovoj Evropi, da vide oni šta smo mi pretrpeli i kako smo se ovde borili i protiv koga. I oni sad kad vide da već sad imaš tamo u Lijonu delove grada u kome koja policija ne sme da uđe i u kome se ona omladina muslimanska pobuni pa im sve zapali, onda oni shvate da u tom ratu u Bosni gde su im objašnjavali kako su Rusi, kako su Srbi, izvinjam se, eto lapso zlep, kako su Srbi bili neki koljači i ubice koji su sve ostalo sve oko sebe ubijali, to je neka propaganda koja je tamo vrlo raširena bila sa medija. Sada ako oni malo zagrebu od toga i malo pogledaju više, oni vide da smo mi opet kao što smo bili, jel tako, vekovima na braniku od islama koji hoće da uđe u Europu, to smo i sad bili. I sada, kažem ti, eto, zanimljivo je da eto, preko ovih pesama možemo da napravimo, ajde što ti kažeš, neki prodor, eto, mi da damo, evo, taj neki lep predlog, daj da te lepe pesme koje smo imali prevedemo sa tim prevodom i da stavimo na ovo, pa možda neka, ako Bog da, kao i ova Rokijeva uspe da napravi takav neki uspeh. Ajde, možda. Ajde, valja možda jednog dana je gospodin Pajčin kao i Nova Kosova i Wimbledon, znaš, podrži neki koncert 200-300 hiljada ljudi na Wimbledonu, nikad se ne zna, bazi. Ja ću biti zadovoljan, u svakom slučaju nije da ja navijam za to, svaki uspjeh naših ljudi u inostranstvu je u svakom slučaju pozitivan. Samo jedno pitanje kratko za kraj. Da li je tačno da je sad uvedeno dodatno zaključavanje u Australiji i da je premijerka, vi imate premijerku tamo, ali tako? Ne premijera, u Novom Zelandu je premijerka. Da su najavili da do 2032. godine se ovo neće završiti. Pazi, ja se čujem sa ovim mojim prijateljima iz Australije i sad kad počneš da pričaš sa njima, oni su onako, kako bih ti rekao, zaprepašćeni tamošnjim maltretiranjem i situacijom. To je, kažem ti, oni to prikazuju meni da se oni osjećaju koji Jevreji u nacističkoj Nemačkoj, otprilike. Eto, šta drugo da ti kažem. I sada ja ne mogu da kažem, ajde sad da, ja sam se uvek trudio stvarno i ti da budem u ovim razgovorima bez nekih tračeva ili nekih neproverenih vesti, ali ja mogu da kažem šta mi je čovek, moj najbliži prijatelj preneo, da je jedan Srbin, i to sveštenik, pazi, hteo da ide sad za Srbiju da dođe
i da su mu i ovi rekli da jedino može da ode ako će da potpiše da neće da se vraća. To stoje meni sada, ja kad sam dolazio, pazi, ja sam pušten tamo da dođem, pošto sam isto došao u vreme korone, samo zato što sam imao kartu u jednom pravcu. I ja sam tebi rekao i prošli put da je nije loše da malo osluškujemo šta se dešava u toj Australiji, jer to je ono što nam svetski poredak planira. Šta tamo radimo, to će i nama da stigne. Pa, o tome, mi dobijamo neke informacije da se tamo po ulici ljudi hvataju i vakcinišu. Da li je to tačno? E, pa dobro, ajde, to ne znam, pazi, morat ću to da proverim, ali tamo ja znam, na primer, podatak da mi je neka prijateljica koja je stjordesa, da su njoj dali opciju da se vakciniše ili da ne radi, kako bi ti rekao. Znači, da mora prisilno da se vakciniše, u stvari ako se vakciniše može da radi, a ako se ne vakciniše, izbacuje iz kompanije. Tako da... To sad već imamo i kod nas. I kod nas je to ova gamad gazde i ovo teraju ljude da se... Ne, pazi, vidi, ja ne znam da li, samo da ti sad objasnim, samo što, ajde sad da ne davimo sa tom Australijom, ali tamo je zanimljiva situacija da je Australija, mislim da je ovo onako poučna priča, Australija je u početku, sad pre par meseci odlučila, znači da izbode stanovništvo sa AstraZenikom. Pa je onda napravljena i fabrika vakcina AstraZeneca u Australiji s tim da je trebala da napravi, ja mislim, nešto 50 ili 100 miliona tih vakcina čak i da izvozi. Međutim, onda je u Australiji pukla vest da je AstraZeneca ima negativne ove efekte, zgrušavanje krvi, ne znam, znaš i sam da se o tome pisalo, i sada je odjednom narod neće da uzima AstraZeneca. I sada oni te AstraZeneca imaju koliko god hoćeš, ali nema ko da je primi. I sada imaš situaciju da imaju, znači morat će da pobacaju, to će da pukne malo s parama, znači niko AstraZeneca da primi neće. I to ti malo i pokazuje da ni narod nije toliko lud, bez obzira što je tamo u Australiji. I mene isto zanima šta će i tamo da se desi, jer kažem ti, tamo je i to su potomci kako bi ti rekao, robijaša i prostitutki, i ako oni polude, pazi, oni mogu da puknu od ovoga svega, pa možemo da pretpostavimo šta će da bude. Eto, u Francuskoj je bilo 100.000 demonstranata, jel tako, pre par dana. Tako da ja ne mislim da će to pritiskanje da baš tako prođe lako, ali šta da radimo, da čekamo pa da vidimo. Ajde. Hvala puno, gospodine Vučiniću.